Dušan, možda li još jedno? Ma šta je to za mog snažnog muškarca? Učestvuj u nagradnoj igri Nektar u ruke za srećne trenutke. Pronađi promo pakovanje Nektar piva. Za glavne nagrade pošalji 10 promo čepova ili otvarača se liminke i osvoji stan u centru Banja Luke ili Audi A3. Neko je zaslužio još jedno.